I pozdrav svima ljudi, došli novi klip na našem kanalu, sa vama su Balkanski gameri i danas igramo Minecraft preživljavanje. Ovo je prva epizoda i kao što vidite skin mi je nešto zabuk, tako da srećemo to u sljedećoj epizodi. Ok, ovdje sam uzmano bok. Vjerojatno smo, uključili smo ovaj bonus chest, znači vjerojatno sam ovo, ajde pokupit ćemo sve, vjerojatno sam već bio uzo. I ajde da pokupimo i ovo, nemamo sekiru. Znači prva epizoda preživljavanja, ovo će biti vjerojatno i jako dugačak serijal, znači puno ćemo da gradimo okolo i tako to. Ajmo ovo sve da pretvorimo ovako u daske. Tako napravimo crafting table. Ajmo da napravimo jednu sekiru. Tako, tako. I ajmo da uzmemo dosta drveta, pošto će nam baš trebati. Ajmo da krenemo. Ok, znači uzeli smo dosta, ja sam isekao ovo da se vidi ne bi što smorilo, ajmo pretvorimo samo dva. Ovako, ok. Neće opravim još mač, pošto napravit ćemo stone. Ajmo prvo da uzmemo kamen, tako. Odnosno cobblestone. Ok. Uzet ćemo 5 komada pa ćemo napraviti i pickaxe i sword. Tako, ali inače što se tiče Minecrafta očekujte dosta mini igra. Očekujte i SG. Survival Games možda budemo snimali na nekom premium serveru, možda ne. Možda budemo snimali na nekom sranje serveru, možda na MCSG-u i nemam pojma. Imamo dosta stikova što je nice. Idemo tako, onda to, inače ovaj texture pack imate u deskripciji pa ga skinite. I nemamo hrane. Možda budem skinuo shaderse pa bude malo lakše. Nemamo hrane jer ovo je neka pećina, jeste kurac. Ovo nemamo ništa. Oh my god, izgleda će ovo biti dugo preživljavanje. Znači mi nemamo ni hranu, nemamo ništa. Tako da bit će ovo teško. Ajmo da vidimo, jer ima negdje neke svinje i krave. Kad bi našli krave bilo bi ekstra. A vuku da vidimo nećemo ni ovce naći, a ovce nam trebaju za krevet. Tako da... Oh, nice! Evo ga. Jedna vuna, evo imamo tamo. Bar imamo za krevet, ako ništa. Koliko imamo? 2 vune. Ajde ti ovce dođi. Tako. Sad, sve što nam treba je hrana. Inače, ja sam na 1.7.10 verziji i ne dobijam od ovce meso. Tako da, to je jako loše. Ovako ćemo mi samo gubiti. Ajmo napravimo kućicu pa ćemo napraviti baštu. Nema veze što ćemo skinuti baš puno healtha, šta se radi. Ima negdje ravno, pa da tu napravimo kuću. Sad ćutim, ne znam šta da pričam. Ok, ovdje smo mogli napravimo jednu malu kućicu. Evo ga, crafting table. Tako. Ajmo da krenemo, znači ovo će biti jako ružna kuća. Tako i ajmo onda ovo da skinemo, ovaj sloj prvi. Ajmo brzo. Baš će noć, vrati, mi još ništa nismo uradili. Idemo. Ok. Evo ga, znači to. Ajmo krenemo onda jednu malu kućicu gdje ćemo da stavimo krevet, chest i tako neke stvari. To.
idemo. Ok, ajmo još jedan red, tako, i idemo sad ovdje. Inače, u visinu moramo još da proširimo. Tako. Ok, ovo nam sve. Evo, ovo je sad nije nešto, ali ono, ovo je malo ružno. Idemo i ovdje ovako da stavimo. I to je zadnji red. Biće jako nisko, a nama treba još drveta i sad smo stvarno zakasnili u svemu. Moramo što brže raditi. Sreća pa smo našli ovce pa imamo krevet, nećemo morati da se borimo protiv nekih čudovišta i tako to. Ajde. Imamo, nemamo baš na ovoj planini, kako da je nazovem, nije to neka planina. Da. Nemamo baš puno drveća, ali imamo tamo dole, da možemo. Imam još pola ova butkice, tako da počet će nam se skidaju healthy. Što je jako loše. Znači moramo brzinski. What? Koliko je meni FPS? Dobro. Nešto mi bilo za ovako. Oh! Ja me se učinovat. Ok, nadam se da neću umreti. To će biti jako velik problem. Ok, ovo je jako niska kuća, ali dobro poslužit će. A fuck. Ja moram te, nemoj da umreš. Ok. Vidi ovo je. Ne mogu da upravljam ni niš. Ok, dosta smo čutali u ovom klipu. Što je jako loše. Ok, ne mogu više zebam drva, tako da ćemo po zemlju staviti. Ali moramo uzeti još drveta. Ok ljudi, imamo pola srceta. I ja sam uzeo još drveta, tako da to ćemo ovako i tu. Imamo krevet. Ovdje ćemo napravimo vrat. Ok, to ne. Stavimo ove pake ovako tako. Da osjetimo malo. Napravit ćemo jednu baštu. Nećemo baštu, neku malu baštu ćemo napraviti. Ajmo odmah da prespavimo. Da se ne bi spavnili nekak čudovište. Tu. Tako. Ok. Imamo vrata. What? Ajmo brzo. Tako. Pa. What the? I sve. Ok. Napravimo. Ok, koliko drva smo potrošili, znači. Ovo će nam trebati. Ajmo prvo spavamo. Inače. Zavodno. Nešto vam skinem pogled. Nemam pojma zašto. Pao mi mikrofon. Ok. Ajmo ovako samo stavimo to. Inače mogli smo dole staviti. Ajmo napravimo neki putnik do dole. Evo imamo ovako. Ovo nije dobro. Ovako. Moramo ovako malo da zatrpamo. Ok, ovdje će nam ići basta, ovo ćemo uzeti. Idemo. A fuck! Ok. Ove stepenice idu ovako. Sve do gore.
Ovdje ćemo mi na ovoj planini ćemo napraviti neku veću kuću. Ovo nećemo ni rušiti, samo krov produžimo i malo proširimo tamo. I to će biti odlično. Onda, znači, to smo sredili što se tiče baša. Ali, osim te od nekog kamena lepše, tako da. Ok, ljudi, izašao sam iz full screena. Tu govorim, iz full screena, ok. Kako sam zabuvete u jednu trenutku. Ajmo da uzmemo, inače dosta već snijamo, ništa nismo uradili, da uzmemo malo cobblestone i to ćemo sve morati, znači da ispečemo, ali nećemo sve sada uraditi u sljedećoj epizodi. Tako da, inače dosta posla. Tako da, ajmo još ovo da uzmemo i da završimo ovu epizodu. I nismo ništa puno uradili, ali za početak je dobro. Ja sam previše tu. Znači ovo što ovdje iskopam možemo iskoristiti za nešto, neke čestove da vežemo. To mi je dobra ideja. Koliko smo uzeli? 34. Ajmo malo ovamo da vidimo. Ovo je možda malo smorilo. Ok, ljudi, uzeli smo, znači ovo ćemo normalno da ćemo iskoristiti, ovdje sam stavio zemlju. Imamo 47 cobblestone. Ovo sporo raste, ovo što radi. What? Sve me vuče na desni klik. Inače ovaj stone shovel Ichikoayo. Ivat ćete zanimljivo, tako što sličan ko Akiju, samo ovaj stone sword ili ovaj chest ćemo da stavimo ovako tu i morat ćemo još cobblestone naći. Da, što se tiče cobblestone, to ću možda ja ću to možda skupiti dok ne snijam, pošto to može jako da vas smori. Tako da, eto, to bi bilo to. Ajmo da ostavimo ove stvari u chest. Tako, ovo što nam ne treba. To. Ovu hranu moramo što prije naći. To je bilo to što se tiče ove epizode. Ako vam se svidjelo, ostavite like, komentar, sub i vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!